Mislim da je Marina odlično prepoznala, videla, detektovala to jedno bogatstvo ličnosti. Taj jedan bogati unutrašnji svet za koji ona bila sigurna i nije se varala u tome, će da se u jednom osobenom, neobičnom i krajnje originalnom konceptu emisije otvori u nekakvoj svojoj punoći. Bez neprijatnih pitanja, bez vulgarnosti, bez agresije od strane novinara, bez nekakvog neprimerenog zadiranja u timu, nekako je, stvari su tekle svojim tokom i ljudi su se otvarali unutar nečega što je uspelo da iz njih izvuče, možda je malo prejaka reč, i prikaže nešto što je zaista najbolji deo njihove i stvaralačke i ontološke ličnosti. Nisam video, znao sam o čemu knjiga piše, ali nisam video uvod. I nije ništa strašno reći da sam se rasplakao kad sam malo čas pročitao uvod. Naime, pre nekoliko godina imao sam neki ozbiljnih zdravstvenih problema i ne znam zašto. Na nekoliko minuta pred ulazak u operacionu salu okrenuo sam Marinu i rekao ja idem na operaciju i samo da znaš ako se nešto desi hoću da pustiš anđele. Naravno, rekla, šta može da se desi? Nisi završio zgradu, čoveče, moraš da nastaviš da radiš dalje. Zgrada je završena, ja sam izašao iz te priče kako sam izašao i radujem se što sam danas tu da kažem Marini, pretpostavljam ime svih nas, jedno veliko hvala što nas je stavila u ovako lepu i zanimljivu knjigu. Kad sam rekao da je Marina Rajević zapravo Šeherezada koja odlaže, dakle, poput priča iz 1001 noći, dakle, ona odlaže neku vrstu, po znacima navoda, egzekucije. Dakle, sve ove priče su priče koje u sebi sadrže onu vrstu eksplozije koju spominje Dragan Babić i drago mi je da je jedna neverovatna ličnost na početku ove knjige, neko ko je dvogledom, raznim emisijama, zatim kino okom, prosto kreirao kulturnu, umetničku scenu u ovoj kulturi, ali ta ličnost je, nažalost, danas zaboravljena. Dakle, ovo je verovatno srpska kultura je jedinstvena u svetu po tome što po svaku cenu u ime takozvanog nekog novog poretka ili nekih novih vrednosti briše sve ono što jeste prošlost ili što jeste tradicija u najlepšem značenju te reči. Dakle, u tom smislu je dokumentarnost ovih knjiga od izuzetnog značaja. Dakle, na osnovu ovih knjiga, dakle, ako samo izdvojimo ono što je kulturna, dakle, umetnička scena u najužem značenju te reči, na osnovu ovih razgovora se može u mnogo čemu rekonstruisati istorija kulturnog života proteklih 50-ak godina u ovoj sredini. To nisu samo bili klasični intervjui, ja sam ih doživljavala kao razmenu mišljenja, jer što bi opet jedan od mojih gostiju rekao, Bogoljub Šijaković, stati pred lice drugog nije ni malo lako, ni u privatnom životu, niti pred televizijskim kamerama. Ne znamo mi šta se dogodi kad počnemo da pričamo, da razmenjujemo misli. I zašto su se oni otvarali u tim emisijama, to je opet, bilo je tu puno ljubavi. Ja sam se uvek trudila nekako da razbijam predrasude o ljudima, jer ono kako sam ih ja videla, želela sam da predstavim gledalcima i da proverimo na kraju krajeva kroz taj razgovor kakvi smo, kakva sam ja, kakvi su oni, kakvi smo svi mi. Tako da ono što je meni posebno drago, to je zaista da svaka od tih emisija danas može da se pogleda i da bude opet aktuelna.